Mesec solidarnosti u kalendaru Crvenog krsta traje od 14. septembra do 17. oktobra, a u okviru toga obeležava se i Međunarodni dan borbe protiv siromaštva. Danas su korisnike Narodne kuhinje u Novom Sadu uz topli obrok sačekali i paketi jabuka. Hvala na svemu, ručak je dobar, hvala na jabukama. Sada radimo, penzije su male, moramo, dušo moja. Moramo mi. Nema prestanka, ja ne prekidam, ja svaki dan dolazim i... Imate porodicu? Imam dvoje dece i ja dobijam dva ručka, dobijam se oko kutlača, kažem, pa sad je li dosta, da nije, moramo, ako nije dosta, dopraviti. Na dva punkta, u Futoškoj i ulici Olge Petrov, dnevno se podeli 600 obroka. Sastavni deo programa Narodne kuhinje su i prehrambeni paketi, mi ih zovemo lunch paketi, 800 paketa za korisnike iz prigradskih naselja i sa tom distribucijom smo pri kraju za ovaj mesec. Rotary klub Novi Sad 11. godinu za redom pomaže Crveni krst na taj način što doniramo 3 tone jabuka koje oni dalje svojim korisnicima distribuiraju. Grad Novi Sad za ovu godinu obezbedio je 136 miliona dinara za Centar za socijalni rad, za interventne i direktne pomoći za socijalno najugroženije korisnike. Za Crveni krst je obezbeđeno 53 miliona dinara za razne programe i aktivnosti koje sprovodi Crveni krst, tako da je za Narodnu kuhinju obezbeđeno 28 miliona dinara. Takođe, obezbeđeno je i preko 10 miliona dinara za prehrambene i higijenske pakete, kao i za ogrev, koji će biti podeljeni u novembru u okviru programa direktnog ublažavanja siromaštva.